Koliko god su oni isti u toj svojoj mržnji, njihovi razlozi su različiti. Ti razlozi su u slučaju Srđana Noga i opskurnog portala Srbin.info u nekoj ksenofobiji. A opet, a sa druge strane, razlozi za, recimo, tu mržnju Dariju Hajeriću i njemu sličnima i danas su u tome što u toj Srbiji koju Aleksandar Vučić stvara, u toj otvorenoj, snažnoj, jakoj Srbiji, u kojoj svi imaju jednake šanse, i neko iz centra Beograda, i neko sa periferije Čačka, i neko iz Leskovca, i neko iz Kruševca, svi imaju iste šanse. Svi mladi imaju iste šanse da se bore i postanu nešto, da naprave nešto od sebe. E u toj i takvoj Srbiji oni nikada, ali nikada, neće moći da se predstavljaju kao elita. I time su oni ugroženi. I time njih ugrožava Aleksandar Vučić. Dakle, zbog toga je njihova mržnja jednaka, ali različiti su razlozi toga. A u stvari u svemu tome najtužnije što nema tu više nikakve ljudskosti. Što je od njih ili bila, ili je samo ostala, ili možda nikada nije bila. Samo jedna ljuštura nečega što je nekada bio čovek. Tu ljudi više nema. Tako da je ono što je moj savet za njih, ljudi, ne možete vi da povredite, ne možete da dobacite do Aleksandra Vučića, ni do Danila, ne možete da dobacite do Milice, ne možete. Možete samo da pokažete još jedno u najružnijem mogućem svetlu, ali pod svim reflektorima kakvi ste vi. Samo zaista dostojni prezira. I da pogledate sebe u ogledalo i da kažeš meni treba pomoć, meni treba profesionalna pomoć. Ja više nemam ništa ljudski u sebi. Ja samo mrzim i po ceo dan mrzim. I mrzim i kad neko premine, i mrzim i kad neko izgubi prijatelja, i mrzim kad neko izgubi majku. Ja i dalje samo mrzim. I da kažeš, možda bih trebao nešto da uradim sa sobom. To je moja poruka za njih. Ali ne mogu da dobace oni ni do Aleksandra, ni do Danila, ni do Milice, a mi smo svakako tu i da im ne dozvolimo. Hvala vam.